sve rekao, Lazar Čorić Zolo svrnuo se na svađu s Miljanom Kulić koja se desila tokom protekle noći emisije Pitanja novinara, prilikom čega je Nikoli Lakiću priznao da se pokajao. Sada razgovor pomenuta dva učesnika Elite postao viralan, te nema osobe koja ne priča o njihovom razgovoru. Imaju u vidu Dimo s druge strane Miljanu, koja nije imuna na tebe, rekao je Lakić. Tako je, ali moram da balansiram, kazao je Zola. Mama bosa prati, sigurno nije lako. Jesi ti odrastao čovek, ali nije lako, rekao je Lakić. Ja sam se juče grubo izrazio svađe s Miljanom, ali ne vrećem nikad prvi. Zezam se iz prda, nemam problem ni da čujem tuđe mišljenje. Prošle godine sam se svađao sa Marinkovićima, ali se nismo vređali. Jedno mi je rekao nešto ružno, tu se i zadržalo sve, kazao je Zola. Zdrava rasprava, juče si ispao iz koloseka. Video si da si preterao, pa se tu zaustavio, kazao je Lakić.